tamo u garaži pa razjebu veturu. I na lomu. Gle je Srbija. To je selo Kapiša na onoj. Odsup kut kida. Salam alaikum. Evo je koza, Gavrin. Koze tu kad su koze. Šta? Može li os govorim ćeo? Da, ne može. Mi gledat sa Boga mi nije ni... Dok ja dokle ne bi žao unu liku, da, ni da, a nije ni izbacio ruku van. Ne znam čemu to znači. Ajde, zgazit će vas neko, joj. Kozli ti je. Kako ono to tako? Hvala. Onda smo mi za Abu. Jede sredi, da smo došli iz Irske, da smo na vad, nikad nikak hode na cestu. Da, nema što vas brzo ne može. Sad. Ćemo mu za sos da se prene. Nemoj, sad ćemo. Oh! Nisi baš ti normalna ćao. Šušu, dok nisu došli. Aj, aj, Bože. To bi valjalo, dođi živjeti ovamo jedno let godinu dana da se tuka. Dok ti ne dosadi i poklede. Ili 6 mjeseci. Ti se vratiš nazad. Moraš cijeli život uživati. Tako je inače ovako kojevini, da se tako izrazim. Ovo je to baš simpatično. Da, o, pa to je ono te sam kontejner za smeće. Mi idemo baš zato tamo sve, zato što je to tako. Od kuće.
To je váš postarinský telo. Stigli, ali vrate, gdje je to? Parkirali se. I sad? Wow. Ja tamo gdje upalo tamo. Žiča sad. A žičara je tu. A kako? Posupeš.